Ćao! Za kraj nedelje jedan hit trening. Intervalni trening visokog intenziteta. Radit ćemo 5 vežbi bez pauze, onda minut pauza i obrćemo još 3 kruga. Prva vežba je čučanj skok. Vežbu ćete ponoviti 15 puta. Naredna vežba je skip. Vežbu ćemo ponavljati 30 sekundi. Treća vežba su iskoraci sa skokom. Vežbu ćete ponoviti 20 puta. Četvrta vežba je jumping jack. Ponavljat ćemo je 30 sekundi. I peta vežba, spustite se odmah u izdržaj i gurajte nogu ka grudima. Vežbu ponovite 20 puta. Mnogo je lakše trenirati kada imamo neki cilj ili kada nam je zanimljivo. Prošle nedelje trenirali smo u paru. Ove nedelje budite kreativni, izazovite nekog prijatelja da trenira. Uradite par vežbi i snimite se i pošaljite mu, neka uradi isto. A ja vas sve izazivam da redovno trenirate i budete odgovorni. Ćao!